Ćao, ja sam Alex i dobrodošli na moj YouTube kanal. Danas ću vam pokazati kako ja radim smokey eyes. Ovo će biti nešto za početnike. Ja se izvinjavam zato što je prošli video bio predugačak. Trudit ću se da skratim i ovaj će biti kratak i samo ću se bazirati na šminku za oči. I da, ostavit ću sve proizvode koje sam koristila dole u opisu. Pokušat ću da ostavim i četkice, kao i sajt sa kojeg možete da naručite ove četkice. Još jedna stvar, u prošlom videu mi je otišla baterija, a ja to nisam ni provalila i došla sam do rumenila. Ovaj video nije sponzorisan i ja radim ovo čisto iz ljubavi prema šminkanju. Ja nisam profesionalac, ali jednostavno volim da vidim transformaciju na meni kao i na drugima. Bez duženja idemo u video. Ovako, evo me nazad, završila sam lice i kao što sam rekla, uradit ću rumenilo, to fali u prethodnom videu, pre nego što počnemo sa očima. I koristit ću ovo rumenilo od MAC-a, ovo, nijanse Peach Twist i rumenilo sa šimerom. Koristit ću ovu četkicu od Blush Makeupa, četkica je broj 7A. Inače, Blush Makeup ima stvarno super četkice. Ima čak i četkice od prirodnih dlaka. I ovako ćufnuću ovo rumenilo ovde i prvo ću staviti ovako na svoju tek onda ću da stavim na lice. Nasmejaću se malo i ovde ću staviti, bukvalno do pola oka. Znači neću ovde, neću vući ni dole, jednostavno ovde ovako. I malo vučem u vis. I ogranut ću četku i ovako ću izblendati malo. Otprilike ovako. Ali bitno je da ne ulazite ovde baš do nosa i ovde dole da ga vučete. Ako spustite konture, ove dole, ili bronzer, ili rumenilo, nekako će lice da onako izgleda umorno. Ja se izvinjavam još jednom zbog prošlog videa zato što mi je nestala baterija i bukvalno nije snimila taj deo videa, a nema nazad. Još jedna stvar, pre nego što počnem sa highlightom, dole u opisu videa ću ostaviti svoj Instagram, kao i Facebook, kao i svoj email, tako da možete da me zapratite na Instagramu i Facebooku ili napišete email, neke sugestije, šta god nešto i slobodno ostavite komentar šta vam se sviđa, šta vam se ne sviđa, bez ljutnje, ja se neću ljutiti jer svako ima pravo na svoje mišljenje i 100 ljudi 100 ćudi. Danas ću koristiti od Too Faced highlight. Triple Scoop highlight. Stvarno je divan. Ima neke kao šljokice unutra. Ne znam koliko kamera može da vam prikaže, baš je... Naneću ga sa ovom četkicom i Sephora broj 57. Ovdje nešto ne volim roze boje, ali ajde danas. Ajde danas. Danas preterujem, kao što vidite. Počevši od rumenila do highlighta. Možda ovo malo previše highlighta ili rumenila, ali bože moj. Kao što rekao, boje me nešto zezuju na kameri, pa. Bolje da vidite nego da ne vidite ništa. I evo me, vratila sam se, uradila sam obrve izvan kamere. Koristila sam od NYX-a ovu Tame and Frame pomadu u nijansi Brunette. A sada prelazimo na oči. Prvo ću da stavim bazu na oči, ona je jako bitna i koristit ću ovo od MAC-a. Ovo je nijansa Painterly. Baza se inače zove Paint Pot. Jako je bitno da koristite bazu i gledajte da bude u boji. Mislim, možete da koristite probidnu, ali ova baza u boji daje vašim senkama veći intenzitet. I jednostavno morate da koristite bazu, čak i ako nemate masnu kožu ili masne kapke, da vam se ne bi boja skupljala u pregibima i da bi izgledala boja lepše i tu gde stavite, tu će i ostati. Trajeće duže, jednostavno trajeće duže ceo make-up. Koristit ću ovu četkicu od NYX-a Dual Fiber. Stavit ću je preko celog kapka. Inače imate i baze od drugih proizvođača, jako dobre, ali jednostavno ovo je baza na koju sam ja navikla. I super je ako imate masnu kožu i masne kapke. A ako nemate, onda možete da koristite korektor. Ali posle morate da ga setujete sa translucentnim probidnim puderom. I ovako ću malo da razmažem prstima
Inače ona se kao najbolje nanosi prstima, ali ja jednostavno ne volim, lakše mi je ovako, četkicom, pa posle samo malo utapkam i razmažem. I baza će pokriti nepravilnosti i sitne venice koje imamo na kapku. Stvarno bi trebalo da uzmete bazu u boji. Moj iskren, topao savjet. I setovat ću moju bazu na očima sa ovom četkom. I ima ostatak od prošlog puta. Translucentnog pudera. Da. Inače, za ovaj tutorial sam specijalno kupila jednu paletu. Danas sam je kupila zato što je kao crni petak i našla sam je na sniženju, čak 25%. U pitanju je ova Huda Beauty Desert Dusk paleta. Stvarno lepo pakovanje i izgleda ovako. Ovo su neke boje, dolazi sa ovim ovde. Kao protektorom, šta je ovo već, zaštita neka. I ovo su boje otprilike. Stvarno je divno. Ovo sam, kažem, kupila specijalno za ovaj video, zato što inače koristim Morphe i koristim od Too Faced-a, a rekao, ajde, zato što znam da ovo u Srbiji ima, pa da. Uzimam ovu malu četkicu i stavljam ovaj Desert Sand. Stavit ću ovde malo ispod obrve. I skinut ću ovo sa palete, đavo inače da dolazi sa ovim. Tararara. Ja vidim da se ne vidim. Hit. Bože moj. Bože, ne znam šta mi je danas, pa sam nešto... Ok, idemo dalje. Koristit ću ovu četkicu od Morphea M535. Ona izgleda ovako. Isto je od prirodne dlake. I koristit ću ovu ovde senku. Ovu Eden kao kajsiju. I počinjem tako što je stavljam ovde u ovaj pregib. Ovo stavljam prvo da bi se svaka sledeća senka lakše izblendala. I blenda. I uvijek malo četkicu otresite, zato što ne želite taj pigment da vam leti ako ste već stavili puder i sve ostalo kao ja, ne želite baš da vam leti po celom licu. I ne želite da imate isto fleke, ne znam ni ja, po oku. Inače volim ove kajsija boje, baš volim. Ja volim sve što ide na crveno i kajsija, hit. Inače da, danas ćemo raditi klasični smokey eyes, a sledeći put ću vam pokazati onaj kao glam look, ili soft glam. To će biti treći deo ovog videa. Želela bih da uradim crveni smokey eyes, ali kapiram da možda neko nije iz fazona da to nosi, možda mu se neće svideti, tako da ću koristiti ovu boju ovde, ovu kao brown od. A inače sam htjela da koristim ovu ovde šafran, šteta. To ću u nekom od sledećih videa, da, stavit ću. I koristit ću ovu četkicu od MAC-a 217S i sa njom ću staviti ovu brown boju. MAC ima super četkice, stvarno. Ok, jeste da su malo skuplje i da su sintetičke, ali stvarno su divne. Stvarno, ne koštaju toliko za džaba. Uzimam malo ove brown boje i stavljam ovde na kapak. Kamera me nešto opasno ne voli danas. Jaj, Bože. I ovo neću da otresem zato što želim što više pigmenta da mi ostane ovde u ovom delu. To što sada izgledate kao panda nema veze. To je okej, verujte procesu stvaranja. Blendam ovu brown boju na gore. Čisto pravim oblik oka. Kako bi želela. E sad to zavisi koji oblik vama godi. Malo idem ponovo levo-desno, malo vrtim četkicu. I vraćam se, uzmem još malo ove brown boje. Čisto da bi pojačala ovo. Ja sam moram da podignem baš dosta visoko, zato što imam spuštene kapke.
To se sad vama čini ovako, da to izgleda ono kao malo veliko, to jest malo previše, ali ne, nije. Ja imam stvarno spuštene kapke i ja moram. Da. Ja bukvalno idem sad i blendam po ovom pregibu. Ovde gde mi upada četkica, ovde ovako iznad oka, ne znam da li vidite, tu. I blendam na spolje. Uzimam ovu četkicu sa kojom sam stavila ovu bila kajsijastu boju i samo prelazim preko blendom. Ovo radim da bi sve izblendala još lepše, da bi izjednačila ivice. I dodat ću još malo ove kajsijaste boje. U stvari, vi brzo napravite ovaj look, ali najviše vremena vam odnese ovo blendanje. Ovo dosadno blendanje. Sad uzimam ovu četkicu od Morphea, M514. Ovako izgleda. Inače, ostavit ću dole link u opisu sa kog možete da naručite Morpheeve četkice. Ovaj sajt inače uvek ima neki kod sa sniženjem i uvek su tipa na sniženju 20-30%, zavisi. Sad uzimam sa ovom četkicom ponovo ovu kajsijastu ovde nijansu 1 i stavim je ovde ispod oka. Stavila sam tečni puder i uradila sam cijelo lice. Inače da nisam stavila tečni puder i nisam uradila cijelo lice i sve ne bi radila ovaj donji deo. Sad se ja izvinjavam ako pravim neke čudne face. Šta da radim? Sakriću se sa hudom. Sa gudom. I malo vučem ovako i na gore, evo. Čisto da spojim gornji i donji deo. Da ne bude baš onako očito. Da. I pošto ja imam spuštene kapke, znači sve devojke sa spuštenim kapcima, kao što vidite, ja nemam baš prostora dosta ovde, sve devojke mogu da stave slobodno više senke na donje kapke. I još jednom vraćam se sa ovom četkicom na ovu ovde senku Desert Sand i ponovo ću staviti ovde gore, ispod obrva. Čini mi se kao da se malo izgubila. Ja ne znam stvarno zašto ranije nisam kupila ovu paletu, stvarno je divna i lako se blenda. Uopšte nije ono kao da ostaju flekice ili da se lepi pa da bude onako patchy, I don't know. Ne znam, pardon. Ok, samo da nađem jednu četkicu. Evo, ovo četkica je iz Sephora, Must Have Smudge Brush, broj je 70. Ovako je mala, nabijena je. Sa ovom četkicom ću da stavim ponovo ovu senku brown i stavit ću isto ovde ispod. Ovde morate da tresnete četkicu i da budete onako malo pažljiviji. I samo ću ovako da tapkam. Sad, ja ne stavljam ovu brown senku do kraja zato što imam ovako malo oči i dumina dole, pa mi ne stoje. Ali ako nemate oči na dole, vi slobodno do kraja. Tipa ovako, skroz do ovde, slobodno. Vraćam se sa ovom četkicom i malo blendam ovo. I uzet ću ovu četkicu od Maca, koju sam koristila za ovu brown boju i samo ću ovako da pređem ovde. Čisto da spojim i ove dve tamne boje. I otprilike to bi bilo to što se tiče senki. Sada ću da stavim maskaru i koristit ću ovu od Lancoma Hypnose Drama. Ovu.
I stavit ću veštačke trepavice. Koristit ću ove od Ardela, 150 broj su. I također ću koristiti i Ardelov lepak. Crne boje. Ok, evo mi stavila sam trepavice, moje mučene trepavice, koje inače ne umem baš dobro da stavim. I stavit ću ovaj eyeliner od Givenchy-a. Liner Vinyl eyeliner. Otprilike ovako izgleda. Kao što rekoh, ja ne stavljam baš ove veštačke trepavice, tako da nisam nešto baš vična što se tiče njih. I stavit ću ovaj eyeliner ovde, na početak oka, čisto da ublažim ovaj prelaz. Otprilike ovako nekako. I da, moj savjet, ako stavljate eyeliner ili tako nešto, stavite pre ovih veštačkih trepavica. I onda posle možete samo da dodate iznad. Sad kad sam stavila ovaj eyeliner, stavit ću ovaj od Smashboxa isto. Vodootporni Kohl liner. Kreon. Evo istina. Za ovaj eye look bi generalno trebalo unutra da stavite duž celog, ali ja jednostavno imam spuštene kapke, pa ne znam kako će to baš da mi stoji. I koristit ću ovu od Smashboxa isto. Always Gel liner. Ovakav je, beo je. Divan je, stvarno ostaje duže. I onako kad ga stavite u oko, u jednom momentu on se osuši. Kao bude suv. I stvarno neće nigde da mrda. Kao što rekoh, ako nemate oči spuštene na dole, onda crn eyeliner stavite unutra. Bukvalno gde ja stavim ovaj beli, stavite ovaj crni. Smashbox i Bobbi Brown i Tom Ford i MAC, još nekih brendova, imate u radnji Anabela parfimerija u Knez Mihajlovoj broj 18. To sam rekla u prošlom videu, ali sam rekla na kraju videa, što sumnjam da je bilo ko ogledao do kraja, zato što je bio stvarno predugačak. Mislila sam od Smashboxa da koristim Carmin. Safe Word je nijansa. Ovo je neka nijansa. Ili da idem sa Kajsijom od Urban Decay-a. Ali pre toga uzet ću ovo od Blush Make-upa Suede. Olovku za usta. I malo ću da iscrtam. Čini mi se da ide lepo uz ovaj look. Ja ovako volim nude. Ali ne mogu da koristim svaki nude zato što imam žut ton kože i onda ako je previše svetao, jednostavno izgledam onda kao da sam mrtva. Ali ovi karmini od Smashboxa stvarno ostaju dugo. Znači ne možete da verujete koliko dugo. Koristila sam ovaj od Revolutiona sjaj. Makeup Revolution London. Nijansa je Bare All. I ovo isto imate u Aleksandar Cosmeticsu. Da, i na ovom sajtu koji ću vam ostaviti dole u opisu videa, sa tog sajta možete da naručite i MAC i Urban Decay, možete da naručite ove Morphe palete koje ja koristim, koje sam koristila u drugom videu, možete svašta nešto da naručite. I stvarno na sniženju je i iznad 35 evra je, kako se zove, besplatna poštarina. I bude sniženje po 20, 30, 40%, bukvalno na brendove. Kao što vidite, već sam malo stavila, ali mi je baterija otišla i onda, ble. Ali žao mi što ne možete da vidite uživo ove boje koje sam koristila, pošto sad kad sam bacila ovako kako ovo izgleda, ne vidi se moja kajsija, moja divna kajsija. Ništa mi se ne vidi. Da, imam još jednu stvar. Kupila sam ovaj od Urban Decay setting spray, dolazi u ovoj kutici, gde je slik, inače je za masnu kožu, izgleda ovako. Urban Decay The Slick Makeup Setting Spray. I sad ću malo da stavim. Evo ga. Hvala vam na pažnji i hvala vam što ste odgledali današnji video. Hvala vam ljudi moji dragi i drage moje dame i vidimo se u sledećem videu. Nadam se da ćete uživati i u trećem delu ću vam pokazati neki kao glam look
tako nešto soft glam ili glam look, možda nešto sa šljokicama, sa glitterom, vidjet ćemo još. Hvala vam još jednom i ćao!